Sunce, visoke temperature, lakše se podnose ukoliko smo na nekoj plaži. Meštani Belegiša godinama imaju to zadovoljstvo da uživaju na obali reke u divnim peščanim adama. Za odrasle predstavlja mesto mira tišine, a za decu mesto igre. Non stop sam u vodi i izlazim malo na obalu. Voda je lepa, iskupa sam se, bila lepo uvek, skoro svaki dan sa svojom sestrom. Idem, kupamo se, plivamo, ronimo i tako se igramo svaki dan. Plivam, ronim, idem preko. Ade predstavljaju veliki turistički potencijal staropazovačke opštine, jer nikoga nisu ostavile ravnodušnim. Belegiške ade predstavljaju pravi kuriozitet u opštini Stara Pazova. Jako su atraktivne turistima, samo pre svega moram da naglasim, baš iz tog razloga što su divlje lepote, da kažem na neki način. Moram da kažem da je pre svega jako bitna bezbednost na vodi i da prvenstveno plivači, posetioci, znači turisti moraju da obrate pažnju na bezbednost, baš iz tog razloga što se pojavljuje i dosta manjih peščanih ostrava. Upravo je bezbednost svakog kupača najbitnija. Pošto su to divlje plaže, nema ljudi zaposlenih koji bi vodili računa o plivačima. Dužni su kupači sami da vode računa o sebi, ali i o deci. Najbolje je presluk da imaju na sebi. Ako ne znaju da plivaju, a ulaze u čamac. To je najbitnije. I onaj koji vozi putnike ili kupače u čamcu, da provere ljude ili mlađu decu, da li znaju da plivaju ili ne znaju. Dunav predstavlja pitomu reku na ovom delu toka, međutim, korito se menja svakog dana. Zato uz dodatnu opremu da se više ne bi dešavali nesrećni slučajevi, apel svim kupačima da obrate pažnju i neplivačima da ne eksperimentišu, jer jedan sekund dovoljan je da dođe do velike tragedije.